istina o pokušaju samoubistva Zvezdanove majke. Anđela svoju majku nije videla, a potrčala u zagrljaj Zvezdanovoj. Anđela Đuričić, nakon što je diskvalifikovana iz Zadruge 6 zbog nedoličnog ponašanja, skućila se u domu Moki Slavnića sa svojim dečkom Zvezdanom Slavnićem. Ono što je privuklo pažnju medija jeste njen susret sa Slavicom Slavnić, Zvezdanovom majkom. Oduševljena sam, jako topla žena. Odmah smo se skapirale i moram da kažem da nije ni čudno čiji je Zvezdan sin, izjavila je Anđela na svoju buduću svekrvu. I ja moram reći da je Anđela u prirodi još slađa i još draža. Sve najlepše, rekla je Slavica, što je mnogima istopilo srce. Zvezdanova majka Slavica bila je veoma ganuta susretom sa sinom i što ga vidi posle 9 meseci, koliko je proveo u realitiju. Snaja Anđela potrudila se da sa budućom svekrvom ostvari dobar kontakt, te je na prvom susretu rekla da je Slavica jako prijatno iznenadila kao žena koja je na svom mestu jako dobra i fina. A bivša učesnica realitija Jovana Novakov-Šmizla otkrila je pravu istinu o pokušaju samoubistva Zvezdanove majke. Budući da je Anu Ćurčić ispratila u Zadrugu, Jovana je otkrila Anine detalje iz života sa Zvezdanom Slavnićem. U jednom trenutku u Zadruzi pomenuta je tema navodnog pokušaja samoubistva majke Zvezdana Slavnića, Slavke Slavnić. Jovana je sada otkrila da to nije istina, kao i da je to jedan od razloga zašto je Slavka u pismu upućenom Zvezdanu napisala da je Ana zlo. Ne, Slavka ne misli da je Ana zlo, ali je jako razočarana i povređena. Ana je iznela mnogo neistine i to je Slavku mnogo povredilo, rekla je Jovana. Šmizla se dotakla i staračkog doma u koji je smeštena Slavka, pa objasnila da Zvezdanova majka nije psihički bolesnik, budući da su se pominjale terapije i pokušaj samoubistva. Žena uopšte nije psihički bolesnik. Ona je totalno normalna. Totalno normalno funkcioniše. Na pitanje da li su istiniti navodi Milene Kačavenda da je Zvezdanova majka navodno pokušala samoubistvo pred decom, Šmizla je rekla. Da li je ona to gledala? Nije to istina. Zato se između ostalog Slavka i naljutila. Sve i da se desilo, to se ne priča na televiziji. To su stvari koje se drže za sebe, jer tu ženu sutra mogu da zatvore u ludnicu, rekla je Jovana Novakov-Šmizla. Majka Zvezdana Slavnića odlučila je da zbog svega što se sa njenim sinom dešavalo u realitiju, otvoreno progovori o odnosu sa njim i Anom Ćurčić. Ona je ranije istakla da joj se Zvezdanova nova izabranica Anđela Đuričić dopada. Čak bi mu savjetovala da sa njom započne novi život ispočetka. Istakla je da joj jako teško pao period kada je Zvezdan boravio u zatvoru, ali i da se sa njegovim ocem Mokom Slavnićem, proslavljenim košarkašem, ponovo čuje nakon skoro 4 decenije. Kada je Zvezdan uradio to što je uradio, ja sam završila u bolnici. Nisam jednostavno mogla da verujem da je moj sin to uradio. Posećivali smo ga do posljednjeg dana, kaže Slavica. Ona je istakla i da se ne bi sada oglasila da ovo nije prešlo sve granice. To što se priča o njemu sada je van pameti. On je čovjek koji hoće svakome da pruži ruku. On devojke gleda potpuno očinski, sem ovog sa Anđelom, ali to je normalno. Nije ni prvi ni posljednji koji ima mladu devojku. Devojka je veoma okej. Fino je vaspitana, ne da na sebe i ja vidim da je ona zaljubljena u mog sina. Volim što ne da na sebe. Mislim da jeste zaljubljena. Ako ume da glumi, onda je za Oskara, rekla je Slavica. Anu kaže da je upoznala kada su ona i Zvezdan bili u školi, iz prvog razreda srednje. Uvijek sam imala da joj gledam kroz prste, jer je znam odavno.
Ja sam 4 godine živela sa njom i decom. Ne bih da se pohvalim odnosom sa njom. Kada nju uhvati žuta minuta, to je bukvalno spasavaj se ko može, ali bukvalno. Da li joj je pepeljara pri ruci, telefon? Ona je bila u stanju da gađa. Gađala je mene, gađala je i svoju čerku. Pa smo se mi izmakle. Videlo se kada je krenula da vrišti i histeriše. To je Ana, kaže Slavica i dodaje. A o Mileni Kačavendi kaže sve najgore. Ona nije normalna, ona nije nikakva kuma, kakvo crno krštenje. Ajde da je nazovemo drugarica, ali nije ni to. Videla sam je 3 puta u životu. Kakva crna Kačavenda, kakvi bakrači. To crno pomaganje nema veze sa mozgom. To je jedna isfrustrirana žena koju je muž tokom celog braka varao, koju je ostavio sa 2 dece i, nažalost, teški alkoholičar. Pakosna jedna i zla žena, rekla je Slavica. Kako ističe, Kačavenda nije nikakva kuma, već ovu situaciju koristi kako bi sebe promovisala. Ona se dogovorila sa Anom, zadužila je ona nju, ali ne u ovolikoj meri. Ona se zanela. Sada, pošto poto izgleda da je uspela da uđe u zadrugu, kaže majka Slavica. Ona priznaje da joj Ana nije ostavila recept za lekove i novac koji joj bio preko potreban, pre nego što je ušla u zadrugu. Ona je sve uzela što je Zvezdan dobio kao akontaciju, koji crni blagoslov da uđe u zadrugu. Ona ni od dece nije dobila blagoslov. To je van pameti. Kao čuvala me. Ma mislim, užas jedan. Kao da Zvezdan ne zna svoju majku. Da bih ja tako nešto uradila. Ona je žena koja mnogo laže. Kada je bila sa Acom Bulićem, sada ćemo i mi sve da kažemo. Ona je po 5-6 sati noću pričala sa mojim sinom telefonom. On je tešio. Znam da dok je bila sa Sašom u braku, to mi je jako žao. Varala ga je sa mojim sinom. I ostavila je Sašu i 2 dece. Decu je uzela tek kada su napunili 12-13 godina. Ona ne sme nikome ništa da kaže, a pustila je jezik. I ona i Kačavenda. Nenormalno. Tuče, ono vezivanje. Žena je za posmatranje, rekla je Slavica. Moj bivši suprug je košarkaška legenda. Ko je ona da njega ponižava i tako nešto priča o njemu? Ko je ona? Ja sam toliko u šoku da ne mogu da shvatim da neko može da priča tako nešto. Ja ne znam odakle tolika mržnja, kaže Slavica, koja je šokirana i za odvođenje u policiju na saslušanje svog sina Zvezdana Slavnića. Šokirana sam i za njegovo odvođenje kod lekara. Njemu nešto nije bilo dobro. Ja svaki put dobijem pritisak. I samo se bojim da ga ne isprovocira, da je udari, jer ona to želi. Da li je on to nekada uradio kada su bili sami, ja to ne znam. Meni nije rečeno ništa, ali znajući njega nema govora. Pogotovo takve grozote koje su se stavljale njemu na teret. Ona je prokomentarisala i navode da je Zvezdan imao nešto sa Aninom ćerkom. To je katastrofa. Deca ga znaju od malena. Nema veze sa mozgom. To je toliko monstruozno da sam bez teksta, rekla je Slavica. I presrećna što je Zvezdan sada izašao napolje. Nije joj bitno ni što je diskvalifikovan i što duguje veliki novac produkciji. Srećna je što je opet pored nje.